U prethodnom videu smo savršeno počeli i načeli ovu Match Attacks 2024 kolekciju sa neverovatnim fudbalskim karticama, a danas nastavljamo još jače i loš luđe gdje imam celu jednu kutiju Match Attacks. Sve kutije možete pronaći na svim trafikama, unutra ima 24 pakovanja i u ovoj kutiji možda se nađe najređa kartica u celoj kolekciji, to je Zen Haaland koja vredi 150, 200 koliko eura. Tako da se nadam da ću imati sreće i da ću izvući nešto super, ako nešto da se radi, makar ćemo ispopunjavati ovaj album. Tako da 24 pakovanja, cela kutija ljudi moji Match Attacks upravo će biti otvorena. Najjača kolekcija vezano za kartice koja može se pronaći kod nas i generalno na svetu. Otvaram, da vidimo kako to izgleda, sad ćemo lepo da otvorimo kao u prodavnici, znači to bi trebalo ogurnuti ovamo. I ovako, jeli, aha, ovo se onda polomi, ovako, e. I onda kako to izgleda, to izgleda ovako na trafici, kad dođete na moj kiosk trafika gdje se prodaju ove Match Attacks kartice, dakle samo na moj kiosk trafikama, ovako bi trebali da vidite ovu kuticu i ljubazna teta odavde da vam vadi ova pakovanja kada ih kupujete, da vam izvadi neki štil, neku energy karticu ili neku crnu, vidjeli ste prošli put kako to izgleda, a mi otvaramo pakovanja. Kutija ide malo iza, pakovanje malo ispred, cepamo i peglamo, ušto se ovo nešto zadebljalo, bok, ove kartice su deblje ove godine, čini mi se, mnogo dobro izgleda i ovdje stavljamo karte, ovu aplikaciju i idemo jako. Nuno Mendes, bravo, onda smo dobili ne znam ko je ovaj, pa smo dobili Sergeja Milinkovića, Savića, ovdje još krasi boje Lacija, ali je daleko on od Lacija, nema ništa od njega i njegovog Lacija. Žogomez, prelepo, onda imamo Mounta, još lepše, pa smo dobili Korneta, prelepo, onda imamo Locatellija, onda imamo Dybalu, nažalost nema grba Rome, valjda im nije dozvoljeno da koriste, Ajax, klubski logo, i sad idemo s ovim specijalnim karticama, Lisandro Martinez, eliminator, odličan, Kevin De Bruyne, ponovo signature style, prelepo, i na kraju smo dobili Toni Kroos, Real Madrid, midfielder, prelepo, dakle prvo pakovanje, solidno, solidno, dobili smo Kroosa, idemo dalje, ljudi moji, cela kutija, odmah sam krenuo jako, prošli put smo ga onako malo na kašicu, nisam znao koliko će biti dobro ove kartice, međutim ove godine ga kidamo, lomimo ga, Axel Witsel, odlična, dobili smo Kempebea, dobili smo Liamera, dobili smo Jack Grealisha, legendica, Ansu Fati, neki kažu da Jack Grealish još uvijek slavi, Gabriel Martinelli, onda smo dobili Barelu, pa smo dobili Rodrigueza, onda imamo grb Rome, evo ga, ipak možda se koristi grb Rome, prelepo, i sad imamo ove malo luđe kartice, Butler kartica, Alcantara, dobro, pa smo dobili Lovon, jeste, jedan od mojih omiljenih igrača, Rafael Leao, man of the match, signature style iza, jao, jao, šta je iza, ovo je 100 klub, ko je to, to je Barella, Nicolo Barella, brutalne, brutalne, prelepi ovaj Leao, ali ova 100 klub kartica još luđa, još bolja, pogledajte samo kakve su, znači ovo je nešto što morate imati, trk na moj kiosk, kupite malo, vidite kakve su, probajte, skupite, menjajte se, uživajte, trajeće cele godine do sljedeće zime, znači imate dovoljno vremena sve da skupite, ako vam treba nešto, javite se meni, imat ću ove sezone, ja mislim za 7 bindera kartica, ali idemo jako odmah na treće pakovanje, opa, šta je ovo, Wolf, dobro, ne znam ko je ovo, Maxim neki, Joselu, okej, onda imamo Oli Watkinsa, pa smo dobili Benasera, pa smo dobili Mancinija, onda je ovo Gulaši, i idemo na ove tretke, dakle, finisher kartica, Rashford, brutalno, opa, e, ove jako volim, Legendary Moment kartice su zamenile one horizontalne, signature style, prvi put da je vidim, brutalna, Ronaldo, Inter, Incredible Solo Goal, 97-98 UEFA Cup Final, znači klupsko finale, kupa, znači prelepa kartica, gledaj Ronaldo kakav je, brutalno, legendary moment, stvarno, i na kraju smo imali Soće Barella, nije ovaj Bastoni, dobro, za malo Barella ponovo, još jedna heritage kartica, lepo, idemo dalje ljudi, znači šta smo se nadobijali, ovdje lepi kartica, a tek sam počeo, tek se zakuhtavam, tek se zagrevam, evo ga ovdje, opa, imamo onda, da vidimo ko je ovo, Hakimi, Paris Saint Germain, pa smo dobili Davisa, pa smo dobili Luis Diaza, gdje nam je Salah, pa smo dobili Garnača, ko je ovo, Antonio, može, onda ovo je Duat, pa smo dobili, ko je ovo, ne, ohohoho, ohohoho, je li moguće,
Aj, ja, ovo je najskuplja Black Edge kartica. Ovo je ubedljivo najskuplja Black Edge kartica iz redovnog pakovanja. Aj, ja, Neymar Junior, Black Edge Edition. I ja, umetnut u sred kartice, pogledajte u statistiku, 34 brzina, 202 šanse, 81% tačnost pasova, 4000 pokušaja pasa, 81 partija, 43 gola, 30 asistencija, zver, čovjek je mašina, gde bi tek bio da hoće da igra. Gde bi tek bio da hoće da igra, ovde stoji broj kartice, Champions League. I jao, koliko brutalno izgleda, ljudi moji, moram da ga stavim u gaće, moram da ga zagaćim, znači Neymar zaslužuje, ovo će biti vratno najtraženija kartica ove sezone, koliko je brutalno, pogotovo što je promenio tim, Paris Saint-Germain, fanovi će teti da imaju ovu finalnu Neymar karticu, i to ovu brutalnu Black Edge karticu. One prošle sezone su mi se više sviđali samo iz jednog razloga, jer su imale klubski logo iza igrača, međutim, pošto neki klubovi kao što je Real nije dozvoljavao da grb igrača bude iza, nego uvijek ispred, znači uvijek je ispred tim, a ne igrač. Tako da, nažalost, jeli, ove sezone nemamo iza grb, nego imamo samo ovu neku animaciju. Stavit ću ovde Neymara, da nas krasi i da ga vidimo tu. A mi nastavljamo dalje, dobili smo Juventus, klub logo. I jao, da li može bolje od ovoga? Znači, ovo je kristalna paralela i plus klubski logo Real Madrida. Pa ovo je brutalno, ovo je fenomenalno, ovo je nešto najjače. Ovo je nešto najjače, ljudi moji, prelepo, brutalno, brutalno. Ovo mi dođe da slivam, odmah ću ga staviti u binder. I onda smo dobili Verratija Butlera, koliko jaka kesica, ljudi moji. Black Edge i klubski logo kristalna paralela. I dobili smo Ali Choa, Next Gen, mislim sam njega već bio dobio. Tek smo krenuli, ljudi moji, pakovanja se već otvaraju, tek otvaraju, a mi ga grmimo, mi ga voštimo ga ovde, bravo. Znači, Black Edge izvučen, Filip Max, prelepo, koliko su lepe kartice ove sezone, koliko su lepe kartice, Gittens, Alvarez, koji je ovo, Pedri, dobro, onda smo dobili Fabija, pa smo dobili Joe Harta, pa smo... Jao, Leroy Sané, jel moguće, nisam ga ni video, prikrao se, au, evo ga, ovo je zapravo duplikat, otvorio sam nešto ovako malo van kamere i baš sam dobio ovog Leroy Sanéa, ne mogu da verujem da sam ga dobio, ali eto, dobio sam ga, tako da ovo će mora da se zameni za neki drugi štit, uzet ću njega, neću stavljati u gaće, njega stavljam u ove plastike, jer je ovo po meni mnogo, mnogo vrednija kartica i luđa i ređa. Tako da ćemo njega staviti, ovo je, ljudi moji, znači ajde vam pokažem, vi niste vidjeli, ovo ja sam vidio, ovo je, ko se zove Pro Elite Chrome Shield. Dolazi u vidu štita, jako je debela, jako je teška, jako je glomazna, sva je srebrna, presijava se i ovo su neke od najređih standardnih kartica mojeg da se izvuku, znači ređe su od Black Edge-a mnogo. I ono, jako je teško sve ih skupiti, ja sam prošle sezone uspio da ih skupim sve, tako da se prošle sezone baš iscima. A vidjet ćemo da li ću uspjeti ove sezone, ja se nadam da hoću, ali evo dobili smo jednu za menjanje i ostavit ću ga ovde iza da se menjamo sa njim. Ako neko ima neki štit iz Novog Sada, nek se javi pa ćemo se promeniti. A ja sam dobio Lukasa Hadereki, ako dobijete ovi štitova, ne trebaju vam ili nešto, daću vam puno kartice za njih, slobodno se javite. Onda smo dobili Aaron Cresswella i dobili smo na kraju Dybalu Signature Style, prelepo, ljudi moji, znači tek sam otvorio par pakovanja, ja se nadam da ovo nije sve što ćemo vidjeti iz ove kese, ja se nadam da će ovdje biti još dosta dobrih stvari, će mi ispoštovati ove moje kutije, da će mi ispoštovati Match Attacks ove sezone, Carrasco, prelepo, Ruiz, Miller, Thomas Miller, legenda, Rodrigo, opa, dobro, pa smo dobili Morena, pa smo dobili Ščešnog, pa smo dobili Banjeza, Celtic, klupski grb, dobar, i idemo sad s ovim specijalnim, idemo šta ćemo dobiti, ovo je playmaker Rafinha, kakva frizurica mladog Rafinje, ovo je jedan mladi igrač Reala, Alvaro Rodriguez, igrač na koga treba da obratite pažnju, mlada nada, mlada generacija, i dobili smo jednog igrača Borusije, Sebastian Haller. Prelep, prelepa heritage kartica, brutalno. Boga mi, ja sam već, da vam kažem, možda na pola da sakupim ovaj svoj binder, na pola da završim kolekciju. Prelep ovo izgleda za sad, ajde vidimo da li ćemo imati još treće, da li ćemo izgledati još nešto zanimljivo. Kalešen, ne znam to. Aaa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 
Jel moguće? Najskuplja kartica! Najskuplja kartica u prvoj kutiji meča taksa. Najskuplja kartica, ne mogu da verujem. Zen Hala, da li... Ljudi moji, da li je ovo moguće?
Ultimate Celebration. I unese da je pipa. Majke mi, ova kartica ne zaslužuje da se dira rukama. Znači, ovo ne zaslužuje rukama uopšte da se pipa. Znači, ovo ću ja sada pipinem i kurevam se više u životu, niko prstima i rukama neće dodirnuti. Ova kartica, znači, ne sme uopšte, znači, ni po tačkom razno, ni u kom ludilu, ne sme da se pipa više prstima i rukama. Moj prst će biti jedini koja će ona u životu dodirnuti. I jao, znači, stavljam je u gaće, ali to nije dovoljno. Stavljam je i u ove turbo gaće. Znači, u turbo gaće ide. Ali to isto nije dovoljno. Stavljam je i na postolje, znači, gledaj ovo. Zenhalan! Ima kako se presio. Da li je moguće? Prva kutija Zenha. Ja ne verujem, ljudima. Ja ne verujem, ovo je san. Probudite me, uštivite me. Ovo je san. Majku mila, Zenhalan iz prve kutije. Ovo je neverovatno. Ovo je neverovatno. Verujte mi, ova kartica sad na oglasima, ako ne vredi minimum 100 evra, ubite me. Znači, ubite me. Zenhalan, možda nikako izgleda od nazad. Znači, congratulations, čestitamo. Pronašli ste ultimativno proslavljanje gola. Erling Haaland karticu. Haaland je završio kao glavni strelac UEFA Lige šampiona sa 12 golova, imao je 4 više od svih ostalih igrača. Znači, ubedljivo, najređa kartica ove kolekcije, ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu, znači, jedna u 500 ovih pakovanja. Znači, kupite 500, ljudi moji, ovih pakovanja i jedan Haaland se nalazi tu, ja ne mogu da verujem. Šta sam ja sve dobio iz ove kutije? Da li je ovo realno? I dok Neymara što se smeši iza, znači... Da, može bolje, ne može bolje od ovoga, brate, ne može bolje od ovoga. Zenhaland, majko mila, pogledajte ovo, ovo nećete vidjeti. Ovo, a jednom u životu možda vidite ovako nešto, znači ovo je... Ju, majko mila, Zenhaland. Ja ne verujem, majke mi, ja ovo mogu da završim otvaranje komotno, znači mogu kažem dosta, ćao. A, jao, majko mila, znači, kogod zna za ove kartice, kogod, evo, nek napišu u komentarima, koliko je ovo retko i koliko je ovo dobro što sam dobio, znači evo, nek se fudbalski stručnjaci jave. Neverovatno, prosto neverovatno, ne znam, neću više da komentarišem, znači tek smo na kom petom pakovanju, ostala je kutija i po, a mi nastavljamo dalje u još jačem ritmu da vidimo šta ćemo još izvući. Žao Mario, Žota, Diago Žota, ja ne mogu da vjerujem što sam dobio, majko milo, ja mislim možda i najvrednija kartica koju sam izvukao, a možda i ne, vidjet ćemo, bilo bi for da budu dva Zenhalanda, Zimendi, ko je ovo, ne znam, ni brate, ja ne mogu da čitam više, znači, morat ćemo se smirim, pa onda i dobili smo kristalnu paralelu vitrine, ja ne mogu da verujem, brate, jao, brate, ova kutija je bolesno dobra, ova kutija je bolesno dobra, playmaker Musiala i na kraju, Man of the Match Signature Style, ko je ovo, Bremer, koliko lepo izgleda, jao, brate, znači, ljudi moji, mi tek izlačimo, gledaj Haalanda kako se smiši. Haalande, ja sam samo mogao da sanjam da ću da izvučem ovu karticu, znači ono, potajno sam sanjao, potajno sam priželjkivao, ali ono, ni u ludilu nisam mislio ću dobiti, međutim, ja iz petog pakovanja je dobio, ne mogu da verujem. Yusufa Moukoko, jedan od mojih omiljenih igrača u FIFA Mobile, Korea, Soler, Mateo Kovačić, kakav promašaj ima Kovačić, sinoć, preksinoć protiv Newcastle, katastrofa, Martinez, Gabriel, su pobedili opet zahvaljujući De Bruyneu, Carvalho, Paulinho, Rangers Football Club, dobro. Onda smo dobili, evo ga, brate, Salah. Vidi kakva kartica, Mohamed Salah, ovo bi imao onu običnu, ali ajde. Šta je, jo, rekao se, šta je ovo, ponovo neka brutalna. Ovo je Lardrup Cult Hero kartica i još jedan, 100 Club. John Stones, brutalno, mi za nisam dobio John Stones, ovo je, mislim, druga ili treća moja 100 Club kartica, bolesno, prelepo. Ja ne znam kakva je ovo kutija, šta je ovo, je li ovo namešteno nešto, druže, je li mi ona radnica, ma daj radnica, možda je na stama namešteno, znam što je da kutiju, kada izvoli kutiju. I ovo vidi, ovdje sam dobio dve ove kartice, greška, dobio sam dve za aplikaciju, treba da se dobije jedna, dobro. Ovo je najbolja kutija, vjerojatno ikad, ovo su namestili vjerojatno nekom sinu od ovog proizvođača, ali neko je kutija došla do mene, jedino to je objašnjenje moje. Onda imamo Ivan Provedel, dobro, Otavio, malo Newcastle, Mendy, Fabinho, onda imamo Olivera Žirua, brutalna kartica, Čolak, onda imamo neki Road, i sad idemo, oj, kakva faca, Van Bissaka, kakva luda glava Van Bissaka, dobili smo i Rodrigueza, Man of the Match Signature Style, Retired Heritage, malo diskuliramo, Pellegrini, okej, vidi ovo, već
gomila naša raste ovde kartica. Ostala su još tri pakovanja, samo je s jedne ove strane. Čak i Neymar je ovde malo zapostavljen, stavit ćemo ga vamo. A vi gledajte u ovog Haalanda i divite se. Gledajte u Zen Haalanda i divite se. Neverovatno, neverovatno, prosto neverovatno, ljudi moji. Uff, Hummels, dobro. Onda smo dobili Depaya, onda smo dobili Huga, onda smo dobili Diago Dalota, onda smo dobili Behramu, pa smo dobili Bernardo Silva, Kaye Gard, Greg Taylor, Salzburg, Salzburg klubski logo, pojete kako brutalno izgleda, bolesno, bolesno, dobro, i nova kristalna paralelica, Gnarbi, prelepo, vrh, evo ga Neymar, jedan Neymar ovamo iza, crni, a jedan Neymar ovde, playmaker, bolesno, i novi legendarni moment, Kaka, u finalu 2006. na 7. godinu, prelepo, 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 masterful moment, gledaj ga, molim te kakav je dobar Kaka, odličan. Idemo dalje, ovo su ostala još dva pakovanja sa jedne strane i onda idemo na drugu, znači nismo još i na pola kutije, ljudi moji, a već sam izvukao, pa ne znam nija šta da vam kažem, šta. Ju bože, šta je ova kolekcija, ovo morate da imate, majke mi, Kingsley Coman, bravo, Coman je Kingsley, onda smo dobili za Gagi. Mene ko zajebava. Mene ko sprda, brate, ovo je nemoguće, ovo je kunevam se, ovo je namešteno i ovo je neko namestio, ovo je drugi Zen Haaland u jednoj jedinoj kutiji u 500 pakovanja, dva Zen Haaland, ovo je namešteno, ovo je namešteno, ovo je namešteno 100%, ovo je 1000000%, ovo je 7 milijardi % namještena kutija, ovo je nem drugo objašnjenje, znači nemoguće, ja sam dobio neku kutiju za gazdu, za nekog partnera, za ovo je nemoguće, ljudi moji, nemoguće, dva Zen Haalanda u jednoj kutiji, ne prosto, znači ja odbijam da poverujem da je ovo moguće, ja odbijam da poverujem da je ovo moguće, odbijam, znači odbijam da poverujem, ljudi moji, da je ovo moguće. Evo, nek mi napišu svi stručnjaci za Match Attax, kolekcionari, otvarači kartica, da li je ovo moguće, da li je ovo, ja ne znam šta ne mislim, ja ne znam, majke mi, čekaj da ga zaštitim, ja 100% sanjam, nemoguće da ovo nije san, znači ne postoji niko ko će me ubediti da se ja sad neću probuditi, ili će me sutra zgaziti auto, ili ne znam šta će mi se desiti, ali ovo je jednostavno nema, ova kutija ne može da bude normalna, ovo ne može bude nervalno. Znači da se ovo proizvodi nešto u Srbiji, pa da kažu, brate, vidi, namestio, međutim ovo se proizvodi druže u Americi, nema nike veze sa Evropom, ne nike veze sa Srbijom, ne mogu da verujem da ova kutija došla u Srbiju, brate. Znači ova kutija, ljudi moji, je stigla u Srbiju, ja sam je kupio na trafici. Znači ovo je srpska kutija, nisam naručio nigde preko, ovo sam otišao na trafiku i kupio u mom kiosku, i ja sam dobio, brate, dva Zen Haalanda u jednoj kutiji, i ovoga Neymar iza, gledaj što se smeje. I Neymar se smeje, znači pored dva ova Zen Haalanda. Ovo je san, ovo je nemoguće, brate, ovo je nemoguće, znači i to, ovo su bila pakovanja koje su ovako bila u redu, znači ovo su bila, ima neko, ne znam šta da vam kažem, znači ovo su pakovanja koje su bila u jednom redu ovde, Zen Haaland dolazi u jednom od 500 pakovanja, da li je moguće da oni to nisu promiješali, da li je moguće dobiti dva Zen Haalanda ovako, ne, odbijem da poverujem, evo, znači nije laž, nije prevara, znači nije fata Morgana, nije fotomontaža, znači ne može niko isfotomontirati ove ruke moje kako se ovako prelamaju. Znači ovo je, ja ne znam šta da kažem, ovo je san, ovo je san, ja ću pokušati dok, pre nego što se probudim, da objavim ovaj video, a vi nemam pojma, ako me sretnete negdje, ako uspete da mi javite, znači, ne znam šta da kažem. Ajmo dalje, ajmo po trećeg, u stvari ja stvorio sam novo pakovanje, ni ovo nisam pregledao, idemo po trećeg Zen Haalanda, ne znam šta da vam kažem, Dembele, Thomas Partey, ko je ovo, Fabija neki, brate, znači, Pogba, zabranjeni igrač, Pogba, Silva, Edwards, Koke, šta je sad ovo, ovo je Fornals, prelepa kartica, i meni odnešta igrač, stajala ovo neki naš Čolak, jest, Antonio Čolak, legendica, bravo. Juh, idemo ljudi po trećeg Zen Haalanda, znači očigledno je moguće dobiti dva, ako je moguće dobiti dva, ova kutija će imati tri jer smo tek na pola kutije, znači ovo sad pakovanje i onda nam je ostalo još pola kutije. Lindstorm, Bjergvin, Olmo, Dani Olmo, kako nam je zabio Olmo go, Valverde, moj omiljeni igrač u Realu, dobro nije lažem, ajde, ali jedan od omiljenih, Gakpo, prelep, nije prelep nego predobar igrač, Eriksen još je živ mrda, Acebri, Rui Silva, Eintracht, grb logo, bravo, onda smo dobili Ter Stegena, pa smo dobili Next Gen, Pablo Barriosa,
I dobili smo, šta je ovo, Dembele, Dembele, Dembele. Ljudi moji, znači, ja, nije laž, nije prevara, pogledajte kutiju. Znači, ispraznio sam pola, ostalo mi još pola ove kutije, vadim dalje, otvaram. Dva Zen Haalanda se smeše, znači, neverovatno, neverovatno, ali istinito. Neverovatno, ali potpuno istinito. Potpuno istina i potpuno neverovatno, ali šta da vam kažem, brate, to je meča taks. Zato je ova kolekcija ubedljivo najbolja kolekcija kartica koju možete kupiti kod nas, a verovatno i šire. I ovo je nešto ne bi trebalo da propustite, majke. Znači, ovaj Haaland vredi 150 evra, kad sam ja gledao zadnji put, možda vredi više, možda vredi manje, ali ako 100, ja ga ne bi dao ispod 100, čuvat ću oba, znači, dok sam živ, ali Zen Haaland će ostati kod mene ispod 100 evra, neće otići Alaba, Okafor, Atate, Adan, Odegaard, i da vidimo šta smo dobili na kraju od ovih specijalnih. Darwin Nunez finisher, prelepa kartica i Next Gen, ova katastrofa, ova kesica. Ali realno, pored ova dva Zen Haalanda, ništa više ti ne treba. Ju, ljudi moji, brate, ju. Pazi, dobio sam ja i onaj štit, a štit sam vamo ušteko slepački. Umjesto ga stavim da se i on vidi, brate, jer kao da on nije retka i vredna kartica. Stavit ću ga oko ovdje između ovih Zen Haalanda da se i on vidi, ili Royce-a ne. Dobro, evo ga, idemo dalje. Kolomuani, prelepo, onda smo dobili Rulija, pa smo dobili Orbana, pa smo dobili Philipsa, onda ide Torres, Ferran Torres, mlada nada, Španije, Kai Havertz, Mendez, Chongalongu, Maguire, kapiten, kaka zver od igrača, opa, evo ga, Gundogan, Ilkay Gundogan, prelepa kartica, kristalna paralelica, onda smo dobili Donnarumu i na kraju cult hero, Touré, Yaya Touré, verovatno, prelep igrač. Mislim, prelep, odlična kartica, idemo dalje. Za sad nema nekih većih uboda, ali ja mislim da smo se naubadali, ljudi moji. Pa ja mislim da neću otvarati match attacks jedno mjesec dana, čisto da izbalansiramo ono univerzum i silu univerzumu. Prosto nemoguće, Jimenez, ko je ovo, Silva, Andrih, dobro, Longstaff, Kamavinga, kakva zver, Kamavinga, McAllister, ovo je Fekir, ovo je Konkalveš, Benfica klubski logo, idemo na ove jače, jel ovdje imaš super konense. Bowen, Brutalan, Smirnov Demeč Signature Style, Odegaard i 100 Club koga smo dobili. Dobili smo ponovo Odegaarda. Znači, evo ga Odegaard, jedna i druga kartica i Signature Style i 100 Club, nem ni jednu ni drugu, prelepo. Ovo je prelepo, ljudi moji, prosto neverovatno. Kata, ju, strašno. Strašne stvari se dešavaju, ljudi moji, u Match Attacks univerzumu i zato ovu kolekciju, znači, svako ko živi u Srbiji, a ne kupi barem malo sebi Match Attacksa, ne znam šta da vam kažem, brate, znači, ovo je ju. Diego Costa, onda smo dobili Juliana Reisona, pa smo dobili, ko je ovo, Mandava, dobro, pa smo dobili, ove kartice mi padaju sad iza, Anthony, Downs, Ake, Tomori, bravo, Strahinja Pavlović, evo po prvi put, kako izgleda loše dresa, ovaj njihov crni, katastrofa. Dobro, i sad imamo ove specijalne, malo si deblja, ovdje možete im dobiti nešto bolje. Thiago, ooo, legendar moment, Alan Scherer, hat-trick je postigao za Bayer, protiv Bayer Leverkusena u Newcastle, to je koja godina, 2004. Kakav car, znači gledaj ga. Alan Scherer, legenda futbala, i ovdje smo dobili jednu Heritage, kao da je malo izgažena, ali već dobit ćemo vratno još jednu, McGregor. Samo da ja podignem ovdje da mi se ne ruši. Znači, ljudi moji, ova gomila kartica je već tolika da je ovo počelo da se ruši, tako da ću morati malo da iskupim. A vi u to vrijeme gledite ova dva Haalanda i divite se, vidio što se papira nagomilalo, divite se čudu, ljudi moji, ovo je pravo čudo, znači ovo je... Znači, da sam kupio 1000 pakovanja, možda ne bi dobio ni jednog Haalanda, verujte mi, znači šansa za to možda bi bila, znači kad kupite 500 pakovanja, šansa je 1% da dobijete, znači u jednom u 500 ćete dobiti Haalanda. Da sam kupio 1000 pakovanja, šansa bi bila 2%, znači u dva pakovanja bi mogli da se izvuče ova kartica. Ja sam kupio jednu kutiju i dobio sam dva Haalanda, znači ja sam bukvalno pokvario život ovdje, pokvario sam život, vidite koliko je slača kartica. Nastavljamo dalje, ne znam šta da vam kažem, i dalje dobijamo dobre stvari, ajde vidimo šta će sad biti ovdje zanimljivo, će biti nešto dobro. Može li da se dobije treći Zen, kad bi dobio trećeg Zen Haalanda, ne znam da bi otvarao više išta do kraja godine. Mislim da bi usro sam sebi sreću, znači Kim, dobro, Luis Alberto, Tuta, gospodin Tuta, Araujo, ok, Ben White, Trippier, prelepo, Arbada ili kako se zove, Mekani, Porto, logo, odlično, je li ovo neki poznati, jeste, Toni, kroz kristalna paralela, prelepo. Prelepo, predobro, prefino,
ću ovaj papir da slonim da ne smeta, baću ga vamo. Toni Kroos, kristalna paralela, kakva legenda fudbala, jedan najkonstantnijih igrača. Onda smo dobili Rashforda, finišera, i dobili smo Zai Emerija, mladu nadu. To ćemo staviti ovdje, ostalo je još malo pakovanja, boga bi bližimo se kraju. Imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, boga mi nije baš tako malo pakovanja ostalo, imamo još 7 čak, nevjerovatnih. Može li treći Zeng Alan da se dobije? Može li treći Zen Haaland da se dobije aplikacija? Mislim da opakovanja do kraja neće imati nešto super, ali nemoguće. Znači, nemoguće toliko da bude namješteno. Werner, bravo, Justin Bliljo, Elder Militao, dobro. Kamara, ok, Aleksandar Arnold, da li se on nešto crni, crni se kune vam se. Vlahović, Ignacio. Oooo, zato fokus neće ga fokusira. Novi Black Edge, nova Black Edge kartica, prosto da ne poveruje čovjek, Marco Reus, Black Edge Edition, ovog nemam, ovu nisam vidio do sad, prelepo, Marco Reus, 30 brzina, 80 šansi, 81% pas, 1900 dodavanja, 59 utakmica, 22 gola, 12 asistencija, znači dečko ima nevjerovatan učinak, desna noga mu je ubistvo. Igra neverovatno svake sezone i konstantno je u Borusi, zaslužio je neku titulu ove sezone, vjerojatno mu se isto neće smešiti titul, ali je brutalan, brutalan igrač, prelepo izgleda Marco Reus, ja imam njegov dres, dobio sam u prošlom meča taksu, znači imam deo njegovog dresa, koji je, ja mislim, čak i numerisan, da, da, jedan od ne znam koliko, tako da prošle godine me baš počastio Marco Reus, a ove godine, evo, imam i njegov Black Edge, prelepo, stavit ćemo ga isto tu negdje iza. Da se vidi ovaj Leroy Sané pao, slomio se Leroy Sané, ne znam kako da ga namestim, ajde ova kartica se, da, kutija se pomerila, pa ćemo neko da ih uglavimo, znači Leroy Sané nek viri ovdje iz sredine, da stavimo ovog Reusa iza Haalanda ili ovamo negdje, ne znam gdje ga stavim. Aj ovako ćemo ga staviti, nek se vidi da je tu Black Edge, bravo. Mi još nismo završili s ovim pakovanjem, ima još kartica ovdje, ko je ovo, Anderson. Onda smo dobili Ramsdale-a i onda sam dobio Kazemira, bolesno, bolesno, odlično, ekstra pakovanje. Znači, ljudi moji, dobio sam iz jedne kutije dva Black Edge-a, jedan štit i dva Zen Haalanda. Znači, da li je ovo User Veka ili nije. Rafa Silva, Hinkape, Pepe, John Stones, Frenkie de Jong, Zichenko, Kubo, Turam, ovo je Sporting logo, Morata finisher, evo mlada nada Manchester City-a, Rico Lewis, Luis, i još jedan Neymar, ali ovaj put u Heritage verziji, bolesno. Ostalo mi je 5 pakovanja do kraja, da li će biti još nešto do kraja, da li ću još da se radujem ili smo ispucali svu sreću za danas, ajde vidimo da li je to to ili ima još. Munier, lepo, De Paul, koliko brutalnih igrača ima ovdje ljudi, kako izgleda, evo Danilo, i ove obične kartice su zapravo prelepe, brate, da svako ko od vas ko gleda ovo, a možda nema toliko para, nek ne očajava, možda se lako skupi osnovni set kartica, to je 400 nešto kartice, ne treba vam puno para, kupite, ne znam, par onih limenki, menjate se i lako ćete skupiti sve, većina ljudi će vam dati za neke lepše kartice, mnogo, mnogo, recimo ja bih dao možda i 100 za neku lepšu karticu, brate, jer imam ovih osnovnih puno, tako da nemojte da se obehrabri, jesu malo skupljave kartice od sličica, ali i tekako su lepše i duže će vam trajati, verujte mi, iBull će vam se pokidati, raspasti, ove kartice će vam trajati te ceo život i ko zna jednog dana možda budu baš vredele puno. Neke stare kolekcije sada već dostižu nenormalne pare, Luis Felipe, Rafael Leao, kako je lepa njegova kartica, gledaj malo, brutalna. Fabijanski, i šta je ovo, kristalna paralela, odlično, ovo je Koke, da li smo njega već dobili ili nismo, dobili smo, ko je ovo, Salih, dobro, i na kraju, o, gospodin Callum Wilson, Newcastle, odlično, 4 pakovanja do kraja ove kutije. Najbolja kutija u mom životu, vratno, koju ću ikad otvoriti. Ja ne mogu da verujem da su stavili dva Zen Haalanda, brate. Znači, da nisu vodili računa o tome. Znači, ljudi će kupiti vratno 10 kutija i popušit će ga onako na maks. Ja sam kupio prvu kutiju i dobio sam dva Zen Haalanda. Nevjerojatno vidio. Znam šta je ovo moguće! Znam šta je ova kutija bolest. Ova kutija bolest. Toni Kroos, brutalno. Diago Carlos, Laporte, Sušić Luka, Krisante. Juhuhu! Energija na maks, energija, lomi, energija, kida, najlepše kartice u ovoj kolekciji, znači ove su mi lepše od Zen Haalanda, jedan isto toliko retke, lako se mogu dobiti, tako da vi možete imati jednu, dve, ako kupujete ova pakovanje u kolekciju, neće biti teško da izvučete neku energy karticu, ali po meni, mnogo, mnogo lepša kartica i od Zen Haalanda, prelepe su ove energy kartice, mora sam je odmah staviti u gaće, ja znam da bi se bolje vidjela da sam je ostavio, ali...
Ovu nemam, Aleksandro Garnacho, prelepa energy kartica, brutalna, znači dolazi jedna u kutiji, verovatno, prelepa, brutalna, vrhunska, dobio sam dve Black Edge, jednu energy, jedan štit i dva Zen Haalanda, ljudi moji, ovo je bole, stavit ćemo energy ovdje ispred Haalanda, dosta se Haaland šepuri ovdje, neka malo energije. I to nije sve, dobili smo i grb ovog Sociedada, dobili smo i Kevina De Bruyne, prelepo, i na kraju jedan cult hero, Pires. Mislim se da je David Pires, prelepa kartica, odlično. Imamo još tri pakovanja, ljudi moji, nismo gotovi s ovom kuntijom. Energija, Black Edge-evi, štitovi, a ja majko mila, šta sve dobišmo, šta sve dobišmo, šta sve ne dobišmo. Prelepo, nevjerovatno, fenomenalno. Taylor, okej. Onda smo dobili Sejvalda, onda smo dobili Gertrudu, dobili smo i Ilkaya Gundogana, mada imamo kristalnu paralelu, Georgina, Robertsona, Maedu. Ovo je Morata, ovo je Roberto, ovo je Gimares i onda smo dobili ovo Salahov potpis, jeste brutalno prelepo potpis Salaha i Giroud Heritage kartica, Heritage izuva ove sezone. Dva pakovanja ostala, da li ima Zen Haalanda u jednom od ovih pakovanja, realno postoji šansa. Sad ću verovati da je Zen Haaland mnogo češći nego inače. Da li ćemo ovdje dobiti nešto brutalno, ljudi moji, ja ne verujem. Ljudi moji, znači spremite se, polećemo, razvalit ću sobu, nešto ću polomiti, majke mi. Majko mila, da li je moguće, da li je moguće, ovo nije moguće. Ovo je laž, ovo je laž, ovo je 100% san, znači ja sanjam, probudite me. Ja ne mogu da verujem. Majko mila. Majko mila, da li je moguće ovo? Da li je ovo moguće? Ovo je nerealno, ovo je nestvarno, ovo je jedan san. Znači, evo, tu je, znači, evo, ovo ne može da se lažira. Gledaj sad, znači, evo ga Haaland ovdje, na jednoj kameri. Evo ga Haaland kad ga podignem ovdje na drugoj kameri. Znači, ovo je nemoguće da se lažira. Ovo je već, znači, Haaland ovako, ovakav video montaža ne postoji. Znači, ovo ne postoji. Čap, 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 čap. Znači, ove kamere su live view, znači, ovo je... Ja mislim da me kune upravo svaki ljubiter i kolekcionar meča taksa na svetu. Znači, kune me, pljuje me i vjerojatno ću dobiti hejta, najviše sam u životu dobio, ali ljudi moji, 3 Zen Haalanda, Ultimate Celebration. Uf, ne znam šta da vam kažem, brate, neću da ga stavljam više na ovo postolje, ne znam šta da radim s ovim Haalandima, brate. Znači, jedna kutija, ljudi moji, jedna kutija i nije do kraja otvoreno, slušaj, jedno pakovanje. 3 Zen Haalanda. Zen Haaland! 3 komada, majko mila, majko mila, majko mila. Aj jao, brate, ajmo dalje. Moram se skinem, znači ja ću prokuvati. Ja sam, ljudi moji, prokuo, ja ne znam šta da radim sa sobom, gledaj ovo. 3 Zen Haalanda, da li je ovo moguće, da li je ovo realno? Ovo nije realno, majke mi, ovo je san, probudite me, ovo je san, probudite me, ovo je san, ne znam šta, kažem, ajmo dalje, Luke Shaw, odlično, Aguero, Barišić, Danilo, onda smo dobili Abrahama, pa smo dobili Real Betis, grb i jedna kristalna paralela, Joao Felix, još u starom klubu, i evo ga naš legendarni hat-trick u kupu, Vinicius Junior, i imamo jednog mladu nadu, nije baš mlada, nije baš ni nada, Matias Tel. Dobro je, ljudi moji, posljednja kesica, da li će biti back to back Haaland, da li će biti, znači, oči, kunem se da će ljudi samo pisati da sam namestio, znači 100% ovo je nemoguće. Ali, ko je dovoljno lud ovako nešto namesti, brate? Znači, da li bi se ja setio da namestim 3 Haalanda? I odakle mi uopšte 3 Haalanda, pa ja moram se to nema 700 kutija. Odakle veri 3 Haalanda? Ne, neću ništa komentarišem. Nastavljamo sa finalnom kesicom. Evanilson, Emre Can, Joao Felix, Tonali, Tchouameni, Kyle Walker, Remiro, Di Marco, Nacho, dobro, dobili smo jednog Salibu, dobili smo legendarni momenat, da li je ovo Wayne Rooney, jeste Wayne Rooney, dao je hat-trick protiv Fenerbahčea u njegovom prvom meču za Manchester United, znači u njegovom debiju, i na kraju smo dobili jednog 100 club igrača, Rodri, ovo se ruši vamo, kolekcija mi se srušila, kesice su prevladale ovdje, ja ne mogu više da držim na gomili, čekaj da oslopim, da osložim, da vidite vi tu gomilu. Evo, polušio sam i Haalande i sve je palo, sve je propalo, sve se razvalilo.
Ljudi moji, ovo je najveći usor koji se vidi, pade Haaland. Pade Haaland, nemoj da padeš, Haaland, vrati se. Vidi ga, kolika kolekcija kartica. Haaland, vrati se, legendo. Evo ga, Haaland tu, jedan. Opet pada, vrate, ne vredi, Haaland se. Haaland ne može da veruje sam šta se dešava. Ove Black Edge-e ne moram da pokazujem. Haalande, evo, pokazao sam Haalande. Nikad, ali evo, ja vam garantujem, ovo je šteta što sam ja ovo snimio za naše tržište, jer ljudi ovdje nikada ovo neće moći da cene ni da znaju u stvari šta sam ja ovdje dobio. Ovo video će imati vratno nešto malo smešno, pregleda 1002. Međutim, neko ostane zabeleženo u istoriji Balkana, a vjerojatno i sveta, ko je najveći usir i ko je otvorio najbolju i najjaču i najluđu kutiju na svetu. Znači, Guinnessova knjiga rekorda, možda me upiše slobodno. Ko je izvukao 3 Zen Haalanda iz jedne kutije, slobodno nek mi se javi. Kontaktirat ću Guinnessa, imam video dokaz, imam video materijal, sve snimano uživo, otvarano uživo, kutija je tu. Znači, ovo naravno na Balkanu će proći nepažnjeno, ovdje samo se budalaštine spominju i priča se o tome. Da sam nekog zgazio kolima, verovatno bi bolje prošao i da sam opalio neku starletu. Ali otključao sam 3 Zen Haalanda i to je meni dovoljno. Tako da i 1000 ljudi koji vidi ovo, možda će bar znati da ceni, ako ne znaju, baš me briga za vas. Znaću da cenim ja, meni je ovo dovoljno. Ljudi moji, najjača kutija u istoriji meča taksa. Najjače otvaranje u istoriji meča taksa i najveći usor u istoriji meča taksa, ovo je nemoguće. Znači, ova jedna kartica dolazi u 500 kesica. Meni su došle 3. Ne znam šta bih vam rekao, to je to. Ja vas pozdravljam i do nekog sljedećeg viđenja, do sljedećeg otvaranja. Kad vratno nešto viš dobiti ništa, nek vas krasi ovaj Zen Haaland. Šta da vam kažem, to je to. Pozdrav.